Sve vreme sam lagala, ja moram da budem prva. Luna Đogani šokirala svojom izjavom. Ovome se niko nije nadao. Luna Đogani bila je gost na radiju Amnezija, kako bi prokomentarisala temu uspomene u Beloj kući. Ja sam sve vreme lagala, ja sam takmičar. Moj broj je 1052 i glasajte za mene. Ja se takmičim. Fanovi, udrite, nemojte da ne pobedim ove sezone. Ja moram da budem prva, jer je ovde pobeda bitna. Nemam potrebu da živim ako ne pobedim u zadruzi. Šalim se, našalila se Luna. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja, kako biste uvek bili u toku.